Večer, dobrodošli u prostorije Srpskog pokreta Dveri. Tema večerašnjeg okupljanja je zajedničko djelovanje Srpskog pokreta Dveri i Demokratske stranke Srbije. Dakle, mi smo od danas u zvanično, kažemo, kampanji i taj zvanični deo koalicijni sporazum potpisat ćemo istog momenta kad se raspišu izbori. Dakle, mi bukvalno od današnjeg dana krećemo zajedno i sve zajedno radimo. Iskreno da budemo, se čeka već dugo i među iskrenim DSS-ovcima i među nama Dverima, to ono što mogu sa sigurnošću da kažem, to je da mi zaista već, kažemo, dugi period čekamo i očekujemo neku saradnju sa DSS-om. Vidite da to dosta dobro ide na republičkom nivou, Sanda i Boško to dosta dobro guraju i negde utisak naroda je da je baš to trebalo. Dakle, mi iz Dveri i znam da veći deo, odnosno cijelo da kažemo članstvo i rukovodeći ljudi iz Demokratske stranke Srbije smatraju i misle da je vrlo bitno da se to poštenje i moral vrati u politiku. Dakle, ako je politika nešto što prožima sve društvene pore, pa onda bi bilo krajnje vreme da u te pore prođe poštenje i moral. Naša kampanja ovih izbora bit će sreća, kao što imate priliku da vidite, tu su nešto naši saborci i prijatelji pisali šta je za njih sreća. Mi ćemo u subotu imati jednu interaktivnu akciju na trgu gde ćemo napraviti jednu malu anketicu da vidimo šta je za naše Obrenočane sreća. Dakle, zvanično, ajde da kažemo, kreće sve onog momenta kad se raspišu izbori, ali mi smo bukvalno danas, što se kaže, u nekom zajedničkom hodu i već u subotu imamo tu neku zajedničku akciju i eto, očekujem da to bude dobar odjek u narodu, jer otprilike zaista nam negde narod i kaže ajde više, hoćemo da se vidimo tamo na pravim mestima, na vodećim mestima, tamo da se nešto menja, hoćemo da nešto promenimo, jer svi su, vidjeli ste, nažalost, se nudili kao nekakvi vajni patriote, rodoljubi, neki eksperti, neki ljudi koji umeju da reše probleme, svi su, bukvalno svi su potrošeni, svi su istrošeni, sve su te političke fraze, da kažemo, potrošene i zaista više nemamo pravo ni na kakve, kako bih rekao, gubitke. Dakle, mi smo ti, ako, ne daj Bože, dođemo u situaciju da nešto promenimo, da ne uradimo, mi smo, čini mi se, evo, neka me neko od vas dementuje, ali poslednji koji imaju neku snagu, imaju neku ideju za neku vrstu preporoda. Jer ono što je zaista našem društvu potrebno, to ćete svuda čuti na svim konferencijama raznih političkih partija, to je ta neka vrsta preobražaja popunog društva. Dakle, mi se nosimo nekom ideju i mišlju da napravimo jedan video, da uđemo u Skupštinu i da napravimo jedan video, mislim da vidite koliko košta hrana, koliko košta sok i kafa tamo, dakle na sva ta primanja, mislim zaista to više nije normalno, sva ta primanja koja su preko 100.000 dinara, dakle imate obrok za 50 dinara. Mislim, zaista naša se svela više jedan političar, naša se svela više jedna funkcija, samo daj, ništa za narod, ništa. Tako da prosto, kako bih rekao, došlo je bukvalno do nokata u tom smislu. Mi osjećam ponovo neku energiju kao 2011. godine, osjećam iskreno neku energiju i želim da je podelim sa svima vama, taj neki elan koji se ponovo osjeća u narodu, da smo mi ti neki koji mogu da donesu neku ozbiljnu promenu. Mi smo, nažalost, i 2012. i 2014. išli razdvojeno, do sada mi smo već bili u parlamentu, da li nažalost ili sreću, već sam ne znam, ali matematika tako kaže i nismo imali, da kažemo, tu priliku da nešto kažemo s tih govornica, nešto pametno, pa da to najde, da kažem, neko širo odobranje ljudi. Ovako smo se sveli na neku, ajde, kažemo, internet gerilu i na neke medije koji su iole, imaju razumevanje za tu neku nacionalnu priču. Mi smo potpuno od 2012. do današnjeg dana, od tih prvih izbora, potpuno smo sazreli i kao ljudi i kao politička organizacija. I zaista, želim da ponovim da negde se osjeća u narodu, da kaže, ajde, preuzmite više odgovornost. Mi zaista želimo da preuzmemo odgovornost i zaista želimo da probamo nešto da menjamo. Dakle, čini mi se da posle ovih naših političkih ideja, mislim da zaista, što bi rekao jedan naš prijatelj Bisenić, ali da ne bude zadnji, neka ugasi svetlo, neka stavi ključ u bravu. Dakle, zaista su sve te političke ideje i fraze potrošene, svi ti vajni političari reciklirani se ponovo nude kao nekakva neke nove ideje, neki novi ekonomski spas, neki novi lažni patriotizam. Dakle, zaista su svi oni već na sceni 25 godina. Ne znam šta možemo očekujemo od Vulina i od ostalih političara koji tu imaju uvek
neki komentar na našu priču, da evo danas najnovija informacija da on kaže kako se boji tobože za ulazak DSS-a i Dveri u Skupštini, da će to biti katastrofa, da smo mi desničari i tako dalje. Izvršni direktor CESID je pre neki dan jedan frapantan podatak izneo, da smo mi jedini parlament u Evropi koji nema nacionalno desničare, dakle da kažemo desno orijentisane stranke u parlamentu. Pogledajte vi taj paradoks, dakle oni se kao toliko boje nas, s jedne strane da su nas totalno šutirali iz parlamenta, dakle svi već znaju da smo mi 2012. veštački svučeni ispod cenzusa da bi te neke lažno proevropske i prozapadne stranke kao što su LDP i URS došle u situaciju da budu u parlamentu i tako dalje. Mi to danas sigurno nećemo dozvoliti jer smo i u svakom nivou, tehničkom, taktičkom i svakom nivou na mnogo, kažem, višem nivou nego tada smo bili, mnogo smo iskusniji i pametniji i tako dalje, a i ono što je najbitnije, da već podrška naroda je mnogo veća, jer tad je bilo to negdje oko 6%, pa je onda moguće to svući ispod 5%. A danas je to već zaista, kako bih rekao, mnogo teže jer mi smo i po nekim najlošijim, da kažemo, odnosno nekim negativnim očitavanjima na 8,2, 8,6 zajedno. Tako da, mislim da ima ogromnog prostora za rad, mislim da ima mnogo dobrih ideja. DSS i Dveri zaista u svojim programima baštine mnogo sličnih stvari, gotovo sve. Ali ovo je, da kažem, najbitnija stvar oko koje se moramo za početak dogovoriti, da kažemo narodu šta je u početku, da kažemo, ideja, dok još krećemo, da je moguće biti pošten političar, dakle da je moguće biti, dakle da je moguće poštenje u politici. Jedno svoje lično, kako bih rekao, zadovoljstvo bih iznao s vama, to je naš mladi prijatelj Ivan Vukosavljević koji je preuzeo jedan brend na sebe da ponovo uz svoje saradnike gura na našoj opštini, zaista to dosta dobro radi i što se mene lično tiče i nas svih iz Dveri ima potpunu podršku i prijateljsku i ljudsku i političku i već zaista dobro sarađujemo i iskreno budem radujem se svim narednim akcijama koji će biti mnogo. Evo rekao sam samo, subota je trg, nedelja je već tribina Draževac, tako da već krećemo i očekuje nas zaista jedan naporan rad, ali sam siguran da ima tu dosta uspeha i eto, kako mi to volimo da kažemo, kako radili, tako nam je Bog pomogao. Eto, za prvi put ja toliko, hvala vam puno svima, reč bih dao mom vrlom kolegi Ivanu. Izvolite. Prvo bih da pozdravim novinare koji su došli na našu konferenciju, da zahvalim što su se odezvali našem pozivu. Demokratska stranka Srbije je od ovog dana zvanično ponovo na političkoj sceni Obrenovca i zajedno s našim prijateljima iz Dveri mi ćemo se truditi da se borimo za život, za bolji život Obrenovčana, pogotovo malog čoveka i čoveka koji je mnogo što je izgubio sad u Obrenovcu u zadnjim poplavama i mi ćemo se truditi da taj život poboljšamo na svaki mogući način. Demokratska stranka Srbije je, kao što svi znate, stranka suverenistička, stranka legitimistička i stranka patriotska. To znači da se borimo za nezavisnu i neutralnu Srbiju, neutralnu u svakom pogledu, znači političkom, vojnom, od istoka i zapada i borimo se za Srbiju koja je uređena zakonima, koja je sređena, koja ima dobar sistem u kome se zna gdje se šta kako radi i kome se radi pošteno. I to znači da želimo jednu pristojnu državu u kojoj će svi da se ponosimo, koja će biti u stanju da zaštiti svoje građane bez obzira gdje se oni nalaze. Što se tiče samog Obrenovca, Demokratska stranka Srbije se nada da ćemo kroz prijateljsku, veoma prijateljsku saradnju sa Dverima, u svakom slučaju, uspjeti da rešimo mnogi probleme koje muče Obrenovčane. Ja samo bih sada sadržao na problemima ekonomskim, koji su ipak, kao se kaže, jedne gorući problem kod nas. Jedna mera koju mi predlažemo je da se porez naplaćuje od malih privrednika proporcionalno broju zaposlenih ljudi, što znači da će tako povukao veći broj Obrenovčana sa biroa i tako da se naš narod zaposli. Zašto mi im dali novac, zašto bi ulagali u strane firme, kad mi imamo ovde ljude koji znaju, koji hoće, koji mogu, ali prosto nemaju od čega da započne neki biznis. Zato je to jedan od naših najvažnijih ciljeva ovde, da pokrenemo male i srednje preduzeće, to je osnov svake ekonomije, znači u svetu, pa i naše. Naravno, mi smo protiv stranih ulaganja, strana ulaganja treba da postoje, moraju da postoje, ali da to bude, da se zna ko je prvi i da se zna ko ima prednost u pomaganju, znači od strane države i od strane opštine. I još jednu stvar bih trebao da skrenem pažnju, to je zdravstvo.
zdravstvo koje muči Obrenovac je zagađen grad, Obrenovac je grad koji je samo navodno očišćen, koji je samo navodno čist. Naprotiv, još uvijek udišemo zagađen vazduh, još uvijek je to veoma velika koncentracija loših materijala ovdje kod nas i toga je veliki broj ljudi bolestan, nažalost i djece i starijih i mladih, svi živi i kad uđu u dom zdravlja, onaj kakav je nikakav, znači mračan, mali, znači prosto čovjek se više razboli nego što je bio bolestan, nego kad je ušao tamo. Zato ja predlažem, znači jedna od naših stvari koje mi zajednički stvari predlažemo je proširenje zdravstvenog centra, zapošljavanje mladih lekara koji će biti plaćeni iz budžeta i što je najvažnije, dovođenje specijalista ovdje u Obrenovac. Da ne bi Obrenovačani morali da idu čak u Beograd, onako bolesni, da čekaju satima da ih neko sprimi i leči. Znači, to su neke stvari koje prosto moraju da budu sređene. Znači, umjesto se novac, kažem, daje na gluposti, da se daje u burazijskoj ekonomiji, da se daje ispod žita, na mito, na korupciju, na ovo, na ono, mi ćemo se truditi da sve što se bude trošilo u opštini Obrenovac bude transparentno i vidljivo i da se to iskoristi u dobre svrhe. Nadamo se da ćemo uspjeti i nadamo se da će čitav Obrenovac i Obrenovačani biti zajedno s nama u ovome i zato pozivamo Obrenovačane da nam se pridruže u što većem broju, jer samo zajedno možemo da ispunimo naše ciljeve i ciljeve svih Obrenovačana i da učinimo život boljim u Obrenovcu. Hvala vam svima. Hvala vam. Hvala kolegi Ivanu. Sad slobodno izvolite, pitajte sve što vas interesuje, tišti ako ima nešto, bilo šta u temu kampanje, kadrova, ljudi, tako bilo čega, slobodno izvolite na raspolaganju. Izvoli Stefane, pitaj. Meni je smijelo. Meni je svoje što svi imamo. Dobro. Možda dobijemo sreću sa nekim. Sa Stefanom. Evo recimo sa Stefanom. I sa Dalibom. Može i Šta treba da ti dva karte?